Znaš kako sam upoznao dok sam radio u Londonu? Kraljicu Elizabetu. Elizabeta pripada reptilima? Kako misliš da ne pripada? Prošle godine sam bio u Poljskoj, u Varšavi. Zanimljiva jedna država. Poljaci su Srbi u polju. Poljskom vladaju Jevreji. A gde ti letuješ? Ja sam letovao u Egiptu. Piramide su za mene top. Piramide koje Kinezi kriju, to su naše piramide. To nisu njihove piramide. To su naše piramide. Tim piramidama je plava žena. Bio sam u Jerusalimu i poznao sam par Jevreja. Ne znam, nekako su mi malo čudni ljudi. Atlantiđani su stvorili u laboratoriju Jevreje. Njihov prvi, da kažem, proizvod bili su Romi. Oni su neuspeo projekat Jevreja.